Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za utorak 1. mart. U ponedeljak 28. februara u Velikoj sali Ustanove kulture Remizijana održana je 15. sednica Skupštine opštine Bela Palanka. Na dnevnom redu našle su se 24 tačke. U okviru prve tačke odbornici su razmatrali i usvojili odluku o prvom rebalansu budžeta opštine Bela Palanka za 2022. godinu. Rebalans se vrši radi usklađivanja novčanih sredstava sa realizacijom projekata koji će biti sprovedeni u ovoj godini. Lokalnoj samoupravi su odobreni projekti sa kojima smo konkurisali, tako da je zbog toga usledila odluka o rebalansu budžeta. Sredinom marta počeće realizacija projekta javne rasvete, u okviru kojeg će rasveta na celoj teritoriji opštine biti zamenjena LED rasvetom. Opština je za ovaj projekat obezbedila učešće u iznosu od 32 miliona dinara, a ukupna vrednost je 175 miliona dinara. Sprovešćemo i projekat digitalizacije pisarnici i arhive opštinske uprave kako bi omogućili građanima bolju i efikasniju uslugu, rekao je Goran Miljković, predsednik opštine Bela Palanka na poslednjoj sednici opštinskog veća. Miljković je dodao da su obezbeđena sredstva i za druge kapitalne projekte, a da će za potrebe realizacije novih projekata ponovo biti korigovan ovogodišnji budžet. Odbornici su razmatrali i usvojili izmene programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Komnis, kao i odluku o izmeni odluke o osnivanju ovog preduzeća. Usvojen je i predlog odluke o donošenju lokalnog akcionog plana zapošljavanja opštine za period od 2022. do 2023. godine. Usvojene su i tri odluke o pribavljanju gradskog građevinskog zemljišta u industrijskoj zoni Murica 1, kao i 8 odluka o pokretanju postupka prodaje gradskog građevinskog zemljišta. Odbornici su izglasali i izmene i dopune statuta predškolske ustanove Dragica Lalović, a usvojen je i predlog razrešenja i imenovanja članova opštinskog saveta roditelja. Kabinet predsednika opštine Bela Palanka svakog petka otvara vrata za građane ove opštine i organizuje prijeme tokom kojih pojedinci mogu razgovarati sa predsednikom opštine Goranom Miljkovićem. Sa praksom prijema građana počelo se još pre nekoliko godina i oni imaju za cilj da lokalno rukovodstvo približe i meštanima i omoguće im da o svojim problemima i potrebama razgovaraju direktno sa predsednikom. Osim što predsedniku mogu izložiti svoje probleme, Belopalančani mogu izneti svoje predloge i ideje za unapređenje života u našem gradu. Predsednik i njegovi saradnici trude se da građanima u što kraćem roku ponude rješenje ili ih upute na instituciju ili pojedince koji mogu pomoći. Zaposleni u predsednikovom kabinetu svakodnevno posvećuju vreme pitanjima građana i rešavaju probleme koji su izloženi tokom ovih prijema. U zadnjih 2-3 godine sigurno je 1500 ljudi prošlo kroz kancelariju predsednika opštine. Nije to možda uvek redovno zbog mnogih obaveza kojima trudimo se barem jednom ili dva puta mesečno da radimo te prijeme. Radimo i čak i subotom kada nije radni dan zbog naših obaveza i pokušavamo da pomognemo tim ljudima. Znači, dalje poziv da se prijave, da će biti primljeni na prijem, da ono što može lokalna samouprava da pomogne, sigurno će pomoći, ono što ne može realno da se kaže ljudima da ne može, da ne očekuju pomoć, tako da to je neki princip rada koji radimo već 10 godina i taj princip daje te rezultate, tako da otvorena vrata uvek su i ne samo da se prijave za prijeme, nego jednostavno svakodnevno ili kod mene kao predsednika, kod mojih saradnika na svakom nivou, znači i većnika i odbornika i zamenika predsednika i predsednika skupštine, svi načelnika, znači jednostavno lokalna samouprava apsolutno otvorena za naše građane. Građani treba da se jave, treba da ukazuju na probleme koje imaju ili lične prirode ili probleme koje imaju u životu opštine, teritoriju naše ovde, kao kritike, šta misle da to, šta je to dobro, šta nije, da nešto ispravimo ili jednostavno one ko radi, taj greši, a greške moraju se ispravljaju da bi svi zajedno učinili život svih nas u Beloj Palanci što bolji, što kvalitetni. Razgovore sa predsednikom opštine građani mogu zakazati preko telefona opštine Bela Palanka ili putem zvanične web prezentacije www.belapalanka.org. Epidemiološka situacija u Beloj Palanci nešto je povoljnija nego prethodnih nedelja, ali je broj obolelih na dnevnom nivou i dalje visok. U poslednje 24 časa u Belopalanačkom domu zdravlja obavljeno je 116 pregleda, testirano je 30 osoba, a prisustvo virusa potvrđeno je kod 18 osoba. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, intenzitet virusa u populaciji dalje je visok, a svako treće testirano lice pozitivno je na virus.
U opštoj bolnici Pirot leči se 31 lice od COVID-19, i to 16 iz Pirota, 7 iz Dimitrovgrada, 4 iz Babušnice i 4 iz Bele Palanke. Dva lica preminula su od posledica virusa u opštoj bolnici Pirot. Prema najavama fonda PIO, sutra 2. marta počeće isplata penzija samostalnim zanatlijama za februar mesec. Penzije će istog dana biti isplaćivane na kućne adrese, na šalterima pošta kao i na tekuće račune korisnika. Poljoprivredni penzioneri koje svoje prinadležnosti primaju preko tekućih računa novac mogu da podignu od subote 5. marta. Korisnici penzije koji novac dobijaju na kućne adrese ili podižu na šalterima pošta, isplatu mogu da očekuju u ponedeljak 7. marta. Danas, 1. marta, počinje podnošenje prijava za upis dece u prvi razred osnovnih škola. Roditelji svoju decu mogu prijaviti ličnim dolaskom u školu, telefonskim putem, mailom, kao i preko portala e-uprava putem usluge e-zakazivanje upis u prvi razred. Upis u prvi razred obavezan je za decu rođenu u periodu od 1. marta 2015. do 28. februara 2016. godine. Deca rođena u periodu od 1. marta do 31. avgusta 2016. godine mogu da se upišu u školu na zahtev roditelja ili staratelja nakon provere spremnosti za polazak u školu. Spremnost dece za polazak u školu proveravaju stručni saradnici škola. U skladu sa zakazanim terminima, testiranje prvaka obavljaće se u periodu od 1. aprila do 31. maja 2022. godine. Roditelji prilikom upisa deteta ne podnose ni jedan dokument u papirnom obliku. Podaci iz matičnih knjiga rođenih, evidencije prebivališta i zdravstvenog informacionog sistema se pribavljaju po službenoj dužnosti elektronskim putem. Sa ciljem prevencije raka dojke i promocije zdravlja, Centar za radiologiju Univerzitetskog kliničkog centra Niš organizuje još jedan preventivni skrining dojke. Počevši od 1. marta, sve žene starosti između 50 i 69 godina bez upute i zakazivanja mogu da urade skrining i mamografiju u periodu od 8 do 20 časova, navode na sajtu kliničkog centra Niš. U Centru za radiologiju u periodu od 8 do 20 časova planirano je da svakodnevno bude pregledano 60 žena, a akcija će trajati sve dok bude zainteresovanih pacijentkinja. Mamografija je dijagnostička metoda koja pomoću rengenskog snimanja beleži promjene u tkivu dojke u ranoj fazi razvoja. Pregled je besplatan i traje nekoliko minuta, a žene koje žele da obave screening mamografiju potrebno je da se prijave na broj telefona Centra za radiologiju 060 733 3930 i na dan pregleda sa sobom ponesu ličnu kartu i zdravstvenu knjižicu. Ovaj pregled otvoren je i za građanke Bele Palanke. Sutra nas očekuje oblačno i hladno vreme, a u višim predelima moguće i slab sneg. Duvaće slab i umeren vetar severozapadnog pravca. Minimalna temperatura kretaće se od minus 4 do 1, a maksimalna dnevna od 4 do 8 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve u današnjim vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.